Ali pre toga, druga tema, malo više od dva meseca je na čelu trećeg najvećeg grada u Srbiji. O tome šta je do sada učinjeno za bolji život Nišlija, kakvi su planovi, ali i o izazovima na tom putu, razgovaram sa Dragoslavom Pavlovićem, gradonačelnikom Niša. Gospodine Pavloviću, dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program RTS. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kada govorimo o planovima, da krenemo od poslednjeg, a to je da je grad Niš prvi grad u Srbiji koji je dobio dobrovoljni lokalni izveštaj. Šta je dobrovoljni lokalni izveštaj i šta bi taj dokument trebalo, odnosno na koji način da doprinese boljitku u Nišu? Dobrovoljni lokalni izveštaj je dokument koji nije samo po prvi put ovde u Srbiji izrađen u Nišu. Posebno sam ponosan što je to Niš, nego se radi i o dokumentu koji je retko gde izrađen u regionu, a to je dokument koji formalno u jednom trenutku pravi presek statističkih podataka vezano za jedan grad, za jednu lokalnu zajednicu, za jednu sredinu, u smislu privrede i ekonomije, ali i u smislu društva, takođe u smislu poljoprivrede, obrazovanja, odnosa prema mladima. I u nekih 17 poglavlja tim dokumentom smo opisali na koji način u ovom trenutku stojimo i šta su, na osnovu toga zaključujemo, šta su naše smernice za dalje delovanje. Znate, nama je vrlo važno šta naši građani žele i iz tog razloga ovaj izveštaj jeste došao kao proizvod razgovora sa građanima, kao proizvod istraživanja, kao proizvod onoga što naši građani smatraju da im je važno. I izradom ovog dokumenta sebi smo napravili jednu važnu bazu u kojoj piše šta je u ovom trenutku u gradu fokus, a šta će u nekom narednom periodu biti dalji koraci na osnovu onoga što je usvojeno u tom dokumentu. Tih 17 poglavlja je podržano od strane UN Habitata. Ujedinjene nacije su delom zaslužne za izradu ovog dokumenta i vidim da se u svetu na različitim mestima ovaj dobrovoljni lokalni izveštaj prihvata kao jedan važan dokument za brži razvoj neke sredine, za brži razvoj jednog grada. Formalno on će nam dati smernice na koji način dalje razvijati grad po pitanjima privrede i ekonomije, ali kako privrede i ekonomije, tako i društva i zajednice, obrazovanja, smanjenja diskriminacije, razvoja poljoprivrede i tako dalje. Da krenemo i mi redom. Prethodno je usvojen rebalans niškog budžeta. On između ostalog podrazumeva i 530 miliona dinara kojima bi trebalo da bude isplaćena prva rata za ostalih neisplaćenih plata bivšim radnicima, odnosno radnicima bivših propalih niških firmi. I to je nešto što je problem u Nišu već godinama, čak decenijama. Da li je to u skladu, spomenuli ste razgovore sa građanima, da li je to u skladu vaše politike da vodite račun o potrebama svakog Nišlije? Vidite, nama će uvek biti najvažnije ono što je Nišlijama potreba. I iz tog razloga, evo ovakva jedna odluka koja nije do sad donošena, zato bih mogao da kažem da je ona veoma, veoma važna u ovom trenutku. Radi se o smanjenju diskriminacije među populacijom, radi se o ispravljanju jedne nepravde koja se dogodila pre 10, 20, pa negde i pre više od 20 godina. Naše Nišlije su zaslužile da one iznose koje su zaradili, da im budu isplaćeni. Ti iznosi koji su nekada zarađeni, a radi se o preduzećima koje su ušle u stečaj ili kod preduzeća kod kojih je završen stečajni postupak, ti iznosi nikada nisu mogli da budu isplaćeni našim Nišlijama iz razloga što, eto, verovatno nije bilo prostora kao prvi i drugi red poverilaca u tim stečajnim postupcima. Negde su stečajevi i dalje u toku. I ovo je na neki način finansijska pomoć našim sugrađanima da probaju da probamo da prevaziđemo eto teško materijalno stanje, tešku materijalnu poziciju. Gospodine Pavloviću, da li se zna dinamika isplate? Ovde se govori rebalansom budžeta, predviđena je prva rata. Kakva će biti dinamika isplate i ukoliko rata za sve Nišlije koji gledaju u ovom trenutku je važna informacija? Predvideli smo isplatu u četiri rate i
Tu je izdvojena zaista velika suma, ali nije to samo suma koja će biti izdvojena ove godine, ona će biti izdvojena i naredne i one sledeće godine, jer nam je važno da svi naši sugrađani dobiju eto, neku vrstu finansijskog obezbeđenja i finansijske pomoći. Mi smo napravili jedan veliki korak i doneli na Skupštini grada tu odluku i nadam se da će to biti na zadovoljstvo svih Nišlija. Nišlije moraju da budu sigurne da grad Niš brine o njima. Taj sporazum koji budu potpisali u nekom trenutku narednih dana kada budemo krenuli sa prikupljanjem podataka ko sve ima prava na to, potrudit ćemo se da obuhvatimo što je širi krug moguć i da veliki broj naših sugrađana dobije to zadovoljenje. Spomenuli ste rad Skupštine. Skupštinska većina zavisi od jednog odbornika. Koliko će u takvim okolnostima, odnosno koliko je otežano i funkcionisanje i donošenje odluka i da li interes Nišlija može da se stavi iznad politike? Interes Nišlija mora da bude iznad politike i iz tog razloga zamolio bih sve odbornike da za stvari, za teme i za tačke koje budu od važnosti za Niš zaista glasaju. Mi imamo stabilnu većinu u Nišu. Iako mnogi govore da to nije tako, to jeste tako. Grupa ljudi koja je ispred liste Aleksandar Vučić Niš sutra je vrlo kompaktna, vrlo stabilna i to se pokazalo i na prethodne dve sednice. Nismo imali problema sa usvajanjem tačaka i ne očekujem da bude problema ni u narednom periodu. Znate, to je jedna grupa snažnih, hrabrih ljudi koje žele bolje svojom gradu i svojim sugrađanima i ne verujem da će biti bilo. Da nastavimo priču o tome na koji način. Jedna od važnih stavki je i infrastruktura. Vi ste izjavili da je sanacija velikih rupa u Nišu jedan od prioriteta. Radi se i na bulevaru Svetog Pantelimona. Radovi se tamo zapravo završavaju naredne nedelje. Šta je sve u toj oblasti planirano? Slušali smo šta su Nišlije govorile. Čak smo u toku septembra pustili jedan javni poziv da vidimo šta je našim sugrađanima najvažnije. A i prethodnih meseci smo osluškivali i istraživali tržište. I vidimo da je to par nekih stvari za koje ćemo mi da stavimo fokus u nekom narednom periodu. Jedna od stvari jeste saobraćaj i jesu te udarne rupe. I putna i ulična infrastruktura. Putna i ulična infrastruktura. Zato će nam to biti u fokusu, već nam jeste u fokusu i bit će nam u fokusu u narednom periodu. Mi smo kroz rebalans budžeta izdvojili znatna sredstva da bi to mogli bolje i brže da saniramo. Posebno sada za zimski period, kada se ne rade veliki radovi, ali morate imati sredstava za udarne rupe. Ali nije samo to. Nama je važno da rešimo na neki način i parking prostor u gradu. Iz tog razloga imamo planove da u narednom periodu gradimo parking garaže u Nišu. Također rade se neki veći infrastrukturni projekti. Poput modernizacije aerodroma, to bi trebalo, odnosno imaće veliki značaj kako za sam grad Niš, tako i za taj deo Srbije. Da li tu teče sve po planu? Da. Pokrenuti su radovi na izgradnji nove zgrade aerodroma koja će biti nastavak ove urađene i stavljene u funkciju tokom leta. Ta nova zgrada, zatim nova rulna pista, zatim prostor na kome bi bilo parking prostor za avione i produženje naše glavne piste su fokus za uređenje aerodroma i to su znatna sredstva koje će ministarstvo infrastrukture da izdvoji. To je negde oko 140 miliona eura. Ali postoji još jedan vrlo važan projekat za Niš, a to je projekat koji će nam biti od prioriteta u narednim godinama. To je izgradnja nove zgrade ginekologije preko Ministarstva za javno ulaganje. Posebno se zahvaljujem ljudima koji su izdvojili ta sredstva. Za Niš je to vrlo važan projekat zato što se radi o novoj zgradi ginekologije gde će se rađati naše buduće Nišlije. I to nam je stvar koja će nam biti od prioriteta. Uradili smo projektni zadatak, krenut će se u projektovanje. Zahvaljujem se ministru Glišiću, predsedniku Aleksandru Vučiću na tome što su nas podržali u ovom projektu jer
zaista to će imati jedan lep efekat u Nišu. Kakav je plan za prostor nekadašnje elektronske industrije Niš? Čini se da sledi nova era za taj deo Niša. Šta je u planu? U elektronskoj industriji, gde je nekada to bila kompaktna fabrika i radilo je dosta Nišlija tamo, elektronska industrija u jednom trenutku doživjela krah i to se dešavalo pre 20 godina. Elektronska industrija je prilično revitalizowana u ovom trenutku, jer tamo radi negde oko 130 kompanija i negde oko 3.500 Nišlija ide na posao u elektronskoj industriji. Međutim, različiti infrastrukturni problemi su tamo problematični i zato smo na prethodnoj sednici Skupštine doneli odluku o izradu plana detaljne regulacije koji će omogućiti tim fabrikama i tim proizvodnjama našim sugrađanima koji rade tamo da mogu da reše svoje probleme koje imaju sa zemljištem i sa infrastrukturom i u saradnji sa ministarstvima, sa vladom Republike Srbije imamo intenzivne sastanke i imat ćemo ih u budućnosti da tu infrastrukturu rešimo i da stavimo u funkciju ljudi koji žele tamo da rade i koji sutra žele da pribave i neko novo zemljište kako bi mogli u okviru kompleksa da grade ili da revitalizuju one hale koje već postoje, jer uglavnom je brownfield investicija bila tamo prisutna. Gospodine Pavloviću, da li je u planu i dovođenje novih investitora? Intenzivno radimo na izgradnji radne zone Sever. Radna zona Sever će nam biti stožer novih investicija. Radi se o kompaniji Ariston koja u ovom trenutku gradi svoj objekat na tom prostoru i kompanija CTP takođe gradi. Međutim, ta radna zona nam je veličine negde oko 85 hektara, ostalo je slobodno 55 hektara. Radi se o izuzetnom položaju radne zone, a to upravo i jeste ono što je glavni smisao vašeg pitanja. Na nama je da kao grad Niš opremimo infrastrukturno tu radnu zonu kako bi stvorili uslove da investitori mogu da dođu i to neće biti samo za ove fabrike koje se sada tokom naredne godine bi trebalo da se otvaraju, a to su dve fabrike, Ariston u radnoj zoni Sever i kompanija Palfinger u istočnom delu grada, nego će ta radna zona biti jedno lepo mesto za ponudu, odnosno dobra ponuda za neke nove investitori koji žele da dođu. Mi shvatamo šta je naša uloga. Uložit ćemo 300 miliona dinara u izgradnju vodovodne infrastrukture, uložit ćemo 200 miliona dinara u izgradnju elektroenergetske infrastrukture zajedno sa Republikom Srbijom, uložit ćemo znatna sredstva u izgradnju putne infrastrukture, opremit ćemo u potpunosti radnu zonu i ona će biti spremna za dolazak nekih novih investitora, jer, kažem, to je naša misija. Opremiti kako bi stvorili plodno tlo da bi neko mogao da dođe. Kakav je plan sa akvaparkom u Niškoj banji? Da li će on postati deo javno-privatnog partnerstva? Nišku banju shvatamo kao u širem turističkom smislu važan segment Niša. Niška banja jeste posebna opština, ali nam je važna zato što je posebna po vodi koju ima. Ona je dobra za kardiovaskularne bolesti, takođe i za reumatske bolesti, ali ono što je važno je da tamo neće biti samo razvoj akvaparka, gde da, zaista želimo da bude javno-privatno partnerstvo, ali nam je važno da stvorimo uslove i radimo na izradi plana detaljne regulacije kako bi novi investitori mogli sutra da grade hotele u Niškoj banji i kako bi razvoj turizma mogao da dostigne jedan novi nivo. Niška banja će biti u fokusu takođe u narednom periodu. Gospodine Pavloviću, hvala na gostovanju. Veliki pozdrav iz studija jutarnjeg programa RTS-a i za sve Nišlije. Dragoslav Pavlović, gradonačelnik Niša, bio je gost ovoga jutra.